Moje ime je Vilhem Jakob i dobrodošli na moj kanal. Podržite ovaj kanal klikom na dugme subscribe ili prati. Da malo skrenemo misli sa trenutne situacije kod nas i u svetu i pogledamo šta se to lepo kod nas dešava. Moje mišljenje, a složit ćete se sa mnom i vaše, je da je ovaj pešački prelaz bio najnefunkcionalniji u Beogradu. Konačno je i Beograd dobio nešto svetsko naše po ugledu na svetske metropole, kao na primjer London i mnogi drugi. Do nedavno se moglo ići samo jednom stranom, a sada možemo i biti razmnoženi i birati najkraći put.